Stvarno mi je žao što sam vam uništio zamak. U redu je, uvek možemo da napravimo drugi. Gospodin Butan je zaista moćan. To je bilo veličanstveno. Možete li da me naučite? Bilo mi ti potrebno najmanje 50 godina da naučiš Kamehametala. 50 godina? Još nismo stigli. Ne, još 30 stepeni. Gospodinu, nećete ostati da živite s nama ovdje? Ne, više volim da sam sam. O, Bože. Ali ni blizu kornjačinom vraču. Divljo, to je Gohanov unuk. Šta, Gohan misliš Goku? Zar ti ne znaš, gospodaru? Shvatam. To me je podsjetilo da mi je Gohan jednom rekao da je pronašao dete sa repom i da ga odgaja. Mora da ga je dobro obučio. Hej, dečače, je li stari Gohan dobro? On je davno umro. O Bože, znači tako, baš šteta. Ali zašto ne dođeš kod mene? Možda čak budeš i bolji od mene nakon nekoliko treninga. Zaista? U redu. Doći ću čim pronađemo sve zmajeve kugle.